Ova knjiga nije putopis, već podvig. Mnogo je malih priča koje čine ovu knjigu velikom. Mnogo je pravih priča jer jednostavno ovo je prava priča. Govorimo o upravo ovoj knjizi koju vidite, Velika avantura Viktora Lazića, koji je naš današnji gost. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. Zdravo, Viktore. Ovih dana smo čuli i prethodnih nekoliko meseci o ovoj velikoj avanturi, a evo sada sve to možemo i u knjizi da pročitamo. Ono što je zanimljivo, 32 zemlje su obiđene, o tim zemljama smo pričali, ali postoji jedna zanimljiva statistika na kraju knjige koja govori o tačno podacima vezanim za ovo putovanje. Mene samo zanima jedna stvar, najviše, na početku. 16 dana bez kupanja, to je najduži period. Kako je to bilo? Da vam kažem nešto u vezi te statistike. Na svu sreću ja sam nju uradio po povratku u Beograd. Jer da sam ju uradio negdje na sred puta, verovatno da bih odustao od nastavka. 16 dana nekupanja, to, kako da vam kažem, najteže je prvih 3, 4 do 5 dana. Posle 5 dana vam više nije... Posle sam ja mislio da se više nikad u životu neću okupati, pa digao sam ruke uopšte od toga. Pa čak i ta kupanja povremena, to je bilo ili u nekim rekama ili negde, jer jednostavno vi kupatilo nemate na hiljade kilometara. Uvod podnaslov Sveti suviše mani da ga ne obiđe mladom, onako hrabar ulazak u avanturu. Verujem da si se pripremao, da si negde otprilike pripremao sebe i psihički i fizički šta sve može da te zadesi, ali šta te je iznenadilo? Šta je bilo onako najgore čemu se nisi nadao u najluđim snovima? Za takav put u principu nikada ne možete da se pripremite. Tako da ljudi greše kada misle da sam se, ja sad ne znam koliko pripremao. Ti si samo seo i kuda te putao? U suštini više su se pripremali moji roditelji za taj put nego ja lično. Čak su i mene više spremili, više su mi kupili namirnica, hrane i koje čega nego što sam ja planirao. Šta si mislio da je najgore što može da ti se dogodi pre nego što si krenuo, a šta je najgore što ti se dogodilo? Hvala Bogu nisam razmišljao o tome. A mama i tata jesu, dobro, to neću. Oni jesu, zato se i pojavila ta poznata Mileva, tako da mi bude saputnik, da pravi tu simulaciju još nekog putnika pored mene. Ali zaista nisam razmišljao o najgorim mogućim scenarijima, jer ako o tome razmišljate nećete nikada krenuti tako, posebno ne sami, sa tako malo novca i tako dalje. Međutim, ono što je sigurno najgore, to su bili problemi sa ljudima. Znači, kada konstantne neke male, sitne pljačke, čak mogu da kažem su me te sitne pljačke više dovodile do nekog ludila i do nekog nervnog sloma nego neke velike stvari. Poznato je to što mi se zaglavio sam se u pustinji Gobi, to je stvarno bio jedan od jako strašnih momenta kada vi na hiljade kilometara oko sebe nemate ništa, eventualno jedan šator negde u daljini. Šta u tom trenutku vi razmišljate? Pa razmišljam samo kako se izvučemo odatle, znači nema... A je vam dođe, na primjer, što sam uopšte krenuo? Da, dobro, ne što sam uopšte krenuo, dođe mi u suštini kao zašto ne bi mogao sad malo da odem na odmor kući. Od tog puta. Od tog puta, da. Dobro, ali ipak ste se malo pripremali, ako se ne veram, bar ste ovladali onim osnovama vođenja računa o ladi. Da, ja imam završen taj kurs za automehaničara, ali pored toga ja imam nekoliko tih sitnih zanata koji su mi puno pomogli. Pre svega, da kažem, ja sam diplomirani pravnik, to mi je izuzetno mnogo pomagalo u borbi sa birokratijama koje kakvih zemalja, dobijanje viza i tako dalje. A onda, recimo, ja sam isto licencirani turistički vodič. Recimo, to iskustvo vodiča mi je strašno značilo, znači, od orijentacije pa do plana puta i tako dalje. Onda ja sam i ovlašćeni prevodilac, a to mi je upravo, to učenje jezika kod kuće mi je strašno puno pomoglo u sporazumevanju sa ljudima. Više od godinu dana ste bili na putu u ovoj avanturi. Da, 421 dan. Boga mi dugačak vremenski period, obišli ste mnogo zemalja, obišli ste neke predele koji nisu u toj mapi turističkih destinacija. Je li to bio sticaj okolnosti ili ste bar taj deo isplanirali? Pa najiskrenije, većina tog puta u stvari nije uopšte na turističkim mapama. Ja ne znam da li je 10% toga što sam ja prošao. Pa nije, da, evo da pročitamo. Republike Tatarstan, Bokoristan, Marija El. Mnogi od nas nisu čuli za te republike, na primjer, pre ove vaše knjige i vašeg putovanja. Piše u statistikama da vam je ukradeno 7 fotoaparata i 3 mobilna telefona, pa koliko ste ih poneli? Ili ste ih kupovali tamo? Ne, ja sam ih kupovao sam uvijek najjeftinije, sam znao će im se nešto dogoditi. Kad su krali? Kako su krali? Svaki taj fotoaparat je priča za sebe. Ali samo da vam kažem da je ti fotoaparati i mobilni telefoni, to je najmanje što je meni ukradeno. Znači, to sam ja radio jednu statistiku da dočaram
šta mi se događalo. Ali meni su ukradeni protivpožarni aparat u kolima mi je ukraden, dizelica za kola, znači sve da su mogli da me ošišaju, kosu bi mi ukrali. Znači, piše da ste oslabili 22 kg, evo ja ću pokazati neke fotografije koje su ovde u ovoj knjizi. 22 kg ste oslabili, šta ste jeli? Pa jeo sam od glista, crva, zmija do ne znam... Gde je ovo? Evo... Petusa onih u jajetu, pa... Ovo je Hood River i Australija. Evo zbog ove fotografije gore sam bio batine u Australiji, jer sam fotografisao plažu i deca su bila na plaži i mislili, njihov otac, ovako jedan, da kažem, iz horror filmova hollywoodskih nabildovan i mislio da sam pedofil, da ih zato slikam. Pa taj fotoaparat, uzeo mi fotoaparat, ubacio u more. Eto, tako je bio jedan od tih 7 i tako završio. Gde vratimo se na taj vaš jelovnik, to mi je bilo zanimljivo. Da, na jelovnik, pa šta vas konkretno zanima? Šta ste još jeli, gde ste to pronalazili? Jeste to sami spremili, su to specijaliteti lokalnog stanovništva? Ne, imate i gde su lokalni specijaliteti, a imate i da sam ja recimo baš poznate jedne bubice po plažama koje se love, žive u pesku, koje se love i onda se kuvaju. To sam ja lovio i kuvao. Mislim, pokazala mi jedna devojka kako se to radi i tako sam na Tajlandu, recimo na Filipinima sam to tako jeo. Ovo nije vaša prva knjiga, ovo nije vaše prvo putovanje. Vi očito imate taj avanturistički duh, ali da li dođe moment, neki najteži koji je bio, a možete izvući neki najteži na ovom putu, da kažete, stvarno, sad više neću nigde ići? Pa ne, bez obzira da vam kažem nešto, ja sam zaista pisac i putnik. Znači, to je nešto što sam ja i nemoguće je, kada jedno od toga ne bi postojalo, ne bih postojao ja, znači, u ovom obliku. Tako da šta god meni da se dogodi, nikada tajni razlog ne može da bude toliko veliki da bih ja rekao, sad više neću. Znači, može upravo da bude to, ta želja da kažem, evo sad bih volao malo da imam da se odmorim, ili krevet, recimo, ja kad sam ugledao krevet u svojoj kući, meni je to bio najlepši moment, jedan od najlepših momenta u životu, posle godinu dana spavanja u vladi i na otvoreno. I evo za kraj, Viktore, samo pitamo, tamo daleko, iza leđa i Bogu i đavolu, podnoslov jednog dela ovog putovanja, sledeća avantura, jer je spremate? Spremam je, da, nadam se da će biti u januaru, naravno zavisi od sponzora, ali tako finansijski. Jel vi znate gde ćete ili sad opet gde vas putne nese? Pa Afrika, severna i zapadna, ali da vam kažem, ja kada planiram put, ja planiram tu neke tačke kroz koje ću preći, a put do njih obično vodi, evo, moja tačka je bila Vladivostok, recimo, jedna od tih tačaka na ovom putovanju. A ja sam krenuo na Vladivostok preko Slovenije, pa zatim preko Norveške, pa tek onda sam krenuo na istok. Znači, jasno vam je kako putuje. Veliku avanturu imamo priliku da kupimo ovih dana i promovisan da je na sajmu, je li tako? Dakle, Viktor Lasić bio danas naš gost. Hvala i srećan put. Već evo za to naredno putešestvije. U nastavku Otvorenog studija pomoći ćete mi samo... Dešavanje u gradu. Dešavanje u gradu i gledamo i slušamo.